Poštovani gledalci, ovdje smo u Centru za kulturu, u Domu kulture i pričamo o kulturi. Razgovaramo sa našom sugrađankom, glumicom Jovanom Jelovac-Savnić. Jovana, dobrodošli. Sad, ko je ovdje domaćin, ko je gost, ja ili vi, nije bitno. Pa eto, na moju sreću, ja se sve više osjećam kao domaćica, ne kao gošća, što je negde i prirodno, što sam negde, da kažemo, sada zastupljena toliko u našem gradu i eto, to je nešto što me mnogo raduje, ali ajte, evo mi bude da sam gošća. Dobro. Igrali ste sinoć reprizu vaše predstave Kuku majko. Tako je. Sad, ja znam da glumci reprize ne doživljavaju kao premijeru, ali su možda i važnije od same premijere. Vaš utisak je sinoć na predstavi, kako je publika reagovala i ta predstava inače živa, ona živi, igra se. Tako je, jeste. Pa za komediju je negdje najvažnije da živi i da se igra, zato što se ona vremenom i oblikuje. I komedija je žanr koji ti to negdje pruži u najboljem smislu, da svako izvođenje je izvođenje za sebe, doduše to je u svakoj predstavi tako, ali ovo je zaista jedan format koji može i dozvoljava, da kažemo, improvizacije, naravno sitne, aktuelnosti. I eto, ja sam kao rediteljka te predstave donela odluku sinoć da, pošto je ovo negdje izvođenje za naše građane i naravno za goste, kao i mnoge pljevljake koji su otišli iz Pljevalja, a sada došli, možda nekada pre dve, tri decenije, to su naravno svakako udruženja Kotora, Sarajeva, Beograda, pa povodom ove manifestacije Dan pljevaljskog korzoa, negde smo i prilagodili igranje i negde smo malo pojačali, da kažemo, sve simbole Pljevalja. I eto, prisustvovali ste, hvala vam što ste propratili. Eto, ubacili smo po nekih par aktuelnosti, da kažemo, internih pljevaljskih i to je odmah rezultiralo i smehom i aplauzom, jer negde je najvažnije da se publika identifikuje. Pa kada kažete Jalija, Breznica, Korzo, Park, Vodice i tako dalje, oni se negde osjećaju, naravno, mnogo bliže sa ta dva glumca na sceni nego što bi to bilo inače. I dobro, naravno, rekli smo da je važno da predstava živi i nastavlja si ga. E sad, povod za ovaj razgovor nije bila predstava, bila je jedna druga stvar. Od 1. septembra kreće škola glume koju ćete vi voditi. Ja ću vas zamoliti, to je jedinstven događaj u Pljevaljima. Sličnih stvari nije bilo, bilo nekih malih dječjih, da kažemo, predstava, sekcija, radionica, radilo se, ali ovakav format nismo imali priliku da vidimo, zato ću vas zamoliti da nešto kažete o tome. Ja sam negde zaista baš posebno srećna što je došlo do ove priče i što je Dom kulture, Centar za kulturu Pljevlja i čelnici ove zgrade što su imali sluha i što su negde zaista svesni koliko je značajno što smo pokrenuli jednu ovakvu priču. Ono što je negde neočekivano, a mnogo govori o našem gradu, koji je broj upisanih već sada, zaista je odziv fenomenalan. I ja negde i znam da u našem gradu postoji mnogo talentovanih ljudi, da su ti talenti veoma raznoliki, a ovo je zaista jedan program koji traje 4 meseca i koji zaista može u mnogome da pomogne svakom, sve je nastup i odlazak da tražite kredit je negde nastup i da se udvarate je nastup, sve je nastup. I kada čovjek može da unapredi te svoje veštine, a zaista nije ovo niko, nisam ovo ja smislila, ovo je negde proveren sistem, kada prođete kroz jedan ovakav program, možemo ga nazvati, da kažemo, neki sažeti, akademski, ubrzani program. Radit ćemo po Stanislavskom, radit ćemo baš onako kako treba, ali svakako rezultat svakog ko se prijavio će biti negde, pre svega za život vidljiv, pa onda i za svoju profesiju, kako bude naravno tu i naravno bit će tu verovatno raznolikih profesija, imamo grupe za srednjoškolce, to je veoma važno, zatim imamo grupu osnovne škole. I mislim da će zaista ovo biti, evo, vidjet ćemo kada se završi ovaj 4-mesečni ciklus, da li će to i potvrditi naši građani, ja ću dati sve od sebe, kao i naravno ova ustanova koja se toliko bori za kulturu u ovom gradu, da eto i proverit ćemo i vidjet ćete i rezultat, naravno, neće ništa bez rezultata, nije dobro raditi, bez nekog vidljivog, da kažemo. Postojaće sigurno na kraju ciklusa ili neki javni čas ili neki performans koji ćemo
pripremiti građanima, a tu su u budućnosti svakako i predstave koje ćemo proizvoditi. I negde, eto šta svakog, da iskoristimo ovu priliku, šta svakog očekuje, svakako će pospešiti svoje veštine komunikacije. Ako postoje neki strahovi, neke da kažemo barijere, prepreke u samom, u bilo kom, da kažemo, izlaganju, obraćanju, govoru, svakako ćemo se poslužiti proverenim metodama da otklonimo sve te neprijatnosti. Radit ćemo mnogo kroz pozorišne igre i vežbe, na kreativnosti, na dikciji, sve ono što je gluma, a svakako to je 5-6 neizostavnih elemenata. Govor, dikcija, pokret, neverbalna komunikacija, apsolutno scenske radnje i tako još mnogo toga da im sada ne otkrijemo. Da ne otkrijemo sve. Tako je, ali svakako bit će to jedan uzbudljiv proces koji im samo može zaista, evo da budemo možda malo onako prosto da približimo, ali naučit će i kako da stoje, i kako da dišu, i kako da... Ali sve je to u cilju da pomognu sebi kada za nešto treba da se izbore, ostvare. Eto, na primjer, kada je dečiji uzrast u pitanju, dosta dece možda i su stidljivi, zatvoreni, a kada, naravno, i kada su deca u pitanju i odrasli, sve je to negde lični razvoj i rad na sebi. Sad, zanimljivost je da pored ove mlađe grupe, srednjoškolske grupe, imamo grupu za nas odrasle. Ja se neću javiti. Nemam vremena. Nemam vremena. Ali postoji ta grupa za odrasle. Tako je. To je jedna novost. Mi smo imali amaterske predstave, imali smo... To su bili samouci. A sada ovo je jedna prilika za naše sugrađane koji imaju, vole glumu, žele da nauče i žele da saznaju više o tome, da nauče od vas nešto. Tako je, da. Pa to je jedan sada već i u svetu i u regionu jedan zaista popularan fenomen gde su otvorene škole glume. Postoje mnoge škole glume isključivo samo za odrasle, jer negde se sve to završava na toj granici kada možete da upišete fakultet. I negde je prirodno da idu u škole glume deca, srednjoškolci koje se možda spremaju za prosto upis na Akademiju dramskih umetnosti i negde se to sve tu zatvori. Bogu hvala, to više nije tako, evo već godinama u mnogome se pokazalo da je veoma pozitivan efekat da odrasli idu u školu glume, da postanu, da kažemo, jedni kreativci, jer u mnogim njihovim profesijama neko je doktor, neko je, apsolutno nije važna profesija, ali sve to je jedna određena doza stresa i onda ta škola glume i kreativnosti negde dođe jednom nedeljno kao taj antistres terapija, možemo tako reći, a prosto nauče dosta tih elemenata koja vas negde u bilo kakvom prikazu života učini boljim, spretnijim, veštijim. Tu su vežbe, koncentracije koje su izuzetno značajne kako za dete u razvoju, tako za odraslog čoveka. Pa fokus, pa oblikovati misao, sve je to veština, čak se i šarm uči. A da li da onda govorimo o nečemu što je jedno tehničko izlaganje. Tako da postoji silna literatura kako eto možemo da doprinesemo i sobstvenom šarmu. Tako da nadam se da će, drago mi je što postoji veoma zavidan broj upisanih odraslih i mislim da će njima biti onako posebno zanimljivo i da će im zaista u svemu ovaj program pomoći u svakoj njihovoj profesiji. Znači, ono četvromjesečnu školu glume, možemo li tada očekivati da se iskristališu neki talenti, neki materijal od koga može dalje da se radi nove predstave? Pa svakako, ono što je fenomenalna vest jeste da zaista Centar za kulturu Prijedlja predano radi na izgradnji svog pozorišnog puta, imamo već 4-5 godina, postoje rezultati koji to i govore i svakako ovaj program, da apsolutno svi budu negde sigurni u to. Ovaj program će pomoći, mogu se već negde, možemo smatrati da to nisu ljudi koje moraš odmah od nule sve da spremaš, ja sad pričam iz rediteljskog ugla, kada dođe do neke pozorišne priče. To su već ljudi koji imaju osnovu, bazu, prošli su učenje. Koji su osetili scenu. Tako je, osetili su scenu, znaju šta znači stati, kako postići radnju, kako da budu konkretni itd. itd. sva ta glumačka umeća i onda, verujte mi, reditelj
melem je raditi prosto u tim uslovima, zato što ne morate da objašnjavate baš ono, ne krećete od nule, nego imate spremnu vojsku, što se kaže, pozorišnu, sa jednom odličnom bazom, i onda možete da se posvetite toj pozorišnoj priči i da negde idete, brusite taj kamen do samog dijamanta. Tako da, ono što je odlično, svakako su najavi nove pozorišne amaterske priče, tako da kogod od prijavljenih se pronađe, uvek je najlepše ići prirodno i spontano, osetit ćemo međusobno ko želi da uradi nešto više od toga, sigurna sam da će dobiti priliku da stane na daske koje život znače, a i mnoga možda druge sadržaje kada je u pitanju domen glume. Jovana, ja vam se zahvaljujem i nadam se da će neko od vaših polaznika možda biti u prilici da dođe kod nas, da će naučiti da radi neke voditeljske poslove. Da, to je odlično što ste rekli, da. To je opet negde, da kažemo, priprema možda i nekog budućeg javnog nastupa. Tako da i nama taj kadar, a treba će nam. Hvala. Hvala vama mnogo. Poštovani gledalci, bila je ova naša sugrađanka Jovana Jelovac Savnić. Pričali smo o školi glume. Ja vas još jednom pozivam da se prijavite u tu školu, pogledajte šta je to. Ko zna, možda među nama, među vama, ima i velikih zvijezda budućih.